svedočanstva su tu o završenoj osnovnoj školi, stižu budući gimnazijalci na upis. Ti si? Nađa Radović. Nađa, koju si školu završila? Miloš Obrenović. Jesi zadovoljna svojim uspehom? Naravno. Kako je bilo na ovom završnom ispitu? Pa nije bilo teško, očekivala sam da će biti teže. Je li ovo tvoja neka prva želja? Da. Reci nam, molim te, koji ćeš smer? Opšti tip. Opšti tip. Imaš već neki plan za dalje školovanje? Pa nemam još uvek. Tamo na tom opštem tipu možda prepoznaš svoje neke afinitete. A šta ti je do sada onako, koja oblast, koji predmeti? Pa još uvek nisam odlučila naziv. Takmičila iz nekih predmeta? Iz matematike. Matematika, znači svaka čast. Mnogi kažu da je matematika teška i bauk, ali kome ide, njemu ide. Pa da. A reci mi, si postizala neke rezultate na takmičenju? Pa da, išla sam na... išla sam u Kragujevac na takmičenje. Lepo. Ova online nastava pred krajem, to pomoglo, odmoglo? Pa onako, verovatno je pomoglo. Bolje što nego ništa, ali verujem da nastava ova tradicionalna ipak nekako đacima uliva više poverenja. Da, svakako. Reci mi, molim te, tvoji drugari i drugarice su upisali mnogi gimnaziju. Da, dve drugarice sa mnom odeljenje će ići. Drugi dan je upisa u srednje škole u Srbiji, tako je i u Aranđelovačkoj gimnaziji Miloš Savković. Učenici drugog, trećeg i četvrtog razreda uglavnom se upisuju elektronski, a ovog drugog dana, od jutra se čujemo od komisije, bilo troje četvoro đaka koji su došli, mogu i na ovaj način da se upišu u prvi razred gimnazije. Živorad Igrutinović je direktor i evo zatičemo vas na radnom mestu, došli smo nenajavljeno da vidimo kako je protekao upis, koliko ćete primiti novih gimnazijalaca. Dakle, upis teče, u toku je. Juče i danas upis za učenike prvog razreda. Ostali učenici, kao što ste i rekli, upisuju se online. To je bilo lako organizovati, jer već nekoliko meseci radimo i nastavu online sa njima na daljinu, tako da, znači, oni su, izbegli smo tu mogućnost eventualnog zaražavanja ili ne znam kako to da nazovem, dolaska masovnog učenika u školu, jer znate kako, ako bi svi došli, to je blizu 600 učenika i roditelji obično dolaze sa učenicima, tako da odlučili smo da samo taj upis, kako bismo rekli, na papiru ručno obavimo sa učenicima prvog razreda, dakle juče i danas. I mogu vam reći da je većina učenika, odnosno roditelja, izabrala ovu mogućnost. Skoro dve trećine učenika se upisalo već juče i jutros ovde direktno, znači popunjavajući prijave. Ne znam zašto, ali eto tako, njima to izgleda sigurnije. Navikli su na taj način rada. Naravno, za sve to mi smo morali da obezbedimo i neke mere zaštite. Na ulazu u školu postoje one, kako se zove, dezobarijere, sredstvo za dezinfekciju ruku, obavezno nose maske i tako da podelili smo se u tri učionice da ne bismo pravili gužve, znači po smerovima, znači smo podelili komisiju. Uglavnom i ne dolaze tako masovno, ne dođe obično po dvoje, troje i onda ne idu svi u istu učionicu, nego tako da, što se tiče bezbednosti i tih mera zaštite, mislim da je to sve u redu. Nadam se da će do kraja dana, odnosno do 15 časova dokle traje upis, biti sve i završeno. Jedan broj učenika se upisao i elektronskim putem. Bilo je, čini mi se, juče nekih problema oko tog elektronskog upisa, jer nisu dobijali povratnu informaciju da li su uspešno obavili taj upis preko portala e-upisa. Onda su zvali školu jutros neki roditelji i srećom mi to možemo da vidimo tamo na tom portalu da je učenik upisan. Tako da smo im potvrdili. I, kažem, protiče normalno, uobičajeno, kao i svake godine.
Koliko učenika, koje smerove su raspisali? Mi smo ove godine, kao i prošle godine, raspisali konkurs za dva odeljenja društveno-jezičkog smera, za dva odeljenja prirodno-matematičkog, jedno odeljenje opšteg tipa gimnazije i imamo jedno odeljenje specijalizovano za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Naravno, imali smo dovoljan broj učenika za svih šest odeljenja, odnosno pet gde je bilo moguće upisati po 30 učenika i ovo jedno gde je moglo upisati 20 učenika. Ostalo je slobodnih nekoliko mesta u društveno-jezičkom smeru i u prirodno-matematičkom smeru. Opšti tip je, odeljenje je popunjeno. Postoji ovaj drugi upisni krug. Verovatno će neko iskoristiti priliku da se upiše i u tom drugom roku. To 13. Tako je. 13. 14. ćemo već znati konačan broj učenika koji se upisao kod nas. Da vam kažem, to uobičajeno, već su nas zvali neki roditelji, dolazili i ovde u školu, hoće da upišu dete ovde. Ne znam kako, greškom su recimo izrazili želju da se upišu u odeljenje u Topoli, recimo u gimnaziju. Naravno, tamo su ih i primili, ali mislili su da ovde neće imati dovoljno bodova ili ne znam tačno koji je razlog. Međutim, moraju da idu da se upišu tamo gde su i primljeni, gde su raspoređeni, a onda tek možda u septembru kad počne školska godina, ako bude slobodnih mesta, mi ćemo ih naravno primiti, omogućiti im da pređu, da ne idu u Čačak ili ne znam gde, da ne putuju u Mladenovac ili Topolu. To je situacija trenutna, znači oko upisa i oko slobodnih mesta. Dakle, imamo slobodnih mesta. Učenici su očigledno birali, prirodno-matematički smer je, tu ima najviše slobodnih mesta, ali tu i nemamo onih slabijih učenika, to su uglavnom dobri đaci, odlični učenici. U društveno-jezičkom smeru imamo mešovite grupe, znači imamo i jako dobrih đaka, ali ima i nekoliko kojima je to bila, ne znam, koja želja po redu, pa su eto upali, kako oni kažu, i u to odeljenje, odnosno u ta dva odeljenja. Mislim da je to dobro što nemamo baš po 30 učenika u svim odeljenjima, kao što smo imali prošle godine u sadašnjem drugom razredu, u svim odeljenjima imamo po 30, čak i po 31 učenika, što je jako teško za rad. Ovako imat ćemo sad dva odeljenja sa 20 i nekoliko učenika, što je po meni sasvim u redu.